Da ljudi, nije clickbait, stvarno mora ići na operaciju. Dobrodošli u novi vlogmaš, nadam se da uživate u ovim epizodama. Testi si. Polovina gledalca ovog klipa imaju testi se. Ovo je užasni klip. Wow, konačno sadržaj za koje sam se pretplatio. Ljudi, ovo je bitna stvar, ovaj deo priče moramo da podelimo s vama, tako strpite se, možda nešto i naučite. Inače, kod ljudi i životinja, testisi su uvek van tela da bi mogli da se hlade. To je jedan od organa koji moraju biti niže temperature od ostatka tela. Hlad, dođi za pokaš. Zato, recimo, kad vam je hladno, oni se skupe i podignu se. Kada je vruće, oni su niže. Mislim da je to sasvim dovoljno. Izgubili smo 70% gledaca u ovom trenutku. Sigurno se pitate, hej Sićo, toliko sam video golubova, nijedan nije imao ovo. To je zato što... Fuck, brate, zašto golubo? Where are my parrot's testicles located? Here is some information for... Where are my balls located? Kada su životinje male, treba im vremena da se dropuju. Mi imamo jednog dečka, mi nekako sakrićemo taj deo. Verujte mi na reč, ovako bi trebalo da izgleda kod Kratosa, a kod njega izgleda ovako. Jedan je ostao gore, nije se dropao. To je haha, smiješno je, ali to je realno ozbiljan problem i povećava se rizik da taj testis postane tumor, koliko ja znam. Ja sam završio srednju veterinarsku, pola toga sam zaboravio. Ipak, želeo bih da pitam nekog profesionalca koji završi fakultet i ko se bavi sa tim. Dakle, idemo kod veterinara. I haha, funny, ali nije funny. Mi smo njegova tada počeli da zovemo Luna. Nije smiješno, god sam ozbiljan problem. Luna. Nemoj toga. Sada zovemo studenta medicine na četvrtoj godini, mog brata. I sad ćemo pitamo šta radimo. Nije okej, znaš, mi sad nismo imamo kreditusa. Ti imamo ispiča kao se to meni dešao. Oh my god, ali znam što bi bilo smiješno. Kako, brate? Kao tek sad je primetio, ima 27 godina. Jedan mu je dropao, ovo drugi nije, drugi mu je dalje u stomaku. To ste vi smetni, niste normalni, ja vam kiru. Treba se operišao. Da. Ispovraća se na mene. Ispovraća se na tebe? Ja kao, žan, imam one ball. Danas će biti težak dan. Ja tamo da zovem veterinara sada. Danas bi bilo najbolje sad. Pola šest, da. Može šest bi bilo najbolje. Šta je bilo? Kakve stvari si radio? Ljudi, kad budu gledali balkanske misterije, šta je hlado radio? Jao, brat, znači krijete se zlato za hlado. Juče u vlogu što se fleksao kako imam najbolju devojku Verenicu. Kuva se ručak, onako povrće, eto. Grašak. Grašak, da. Grašak se kuva. I pogledajte, i montira u isto vrijeme. I još sređuje tu, brate, kuhinja. Tvoje gost, tvoje tajna. Za sve ljude koji žele da budu uspješni kao ti. Imajte kerom. Dih vi kanki, samo pogledaj. Kako možda imaš tako kjeri da ne kuvaš? Šta si prso, dečko? Šta si ti prso, dečko? Bro. Svaki čas, ne znam šta kažem. Ovakav grašak nikad nisam jeo. Meni se sviđa, ja sam probala. Jako je dobar. Izgubljenješ me. Jeste. Šta je dono, Deda Mraz? Šta je dono, Deda Mraz? Ovo je tvoje izvini. Ovo je najčudnija poručbina ikada, vrate njima, vrate se boje ste dali, a? Vidi sve boje, naravno, često duplo. Već imam naručost. Mislim, treba da se objasnim, a? Ovo su... Kako se ovo zove? To je nožić za anoklice, tako piše. Ja ovo s ovim religijom iznežim, već sigurno 10 godina. I to meni ovako inače uvijek stoji na stolu. I ja god si kažem, kupi sebi, nemoj da diraš moje. God sam misli da je to alat. Mi imamo u ovom stanu i čekić, i kombinirke, i šarcigir, i sve. Zašto bi otišao dva koraka levo po čekić ili šarcigir, otiću jedan korak desno dalje ovog stola i uzet ću mu stvar za koju on živi. Ovo je moja zavisnost, ovo je moj kokain, kockanje, pušenje, drogiranje. Ne diraj. Nisu baš lijepi nokti pošto ih unakazim. Pa sad nisu sređeni pošto nisam imao. Pa nije me zbogaži. Možda zoomiraš, ovo ima fokus dobar. Sad možda priđeš konačno god.
Eto, znači to su moji nokti. Uvek su kratki, nisu najlepši. I zato je meni Goca kupila sad već 6 komada. Otrajem traje sljedeće 4 godine. Neće mi trajati do kraja sljedeće godine, ja znam da ćeš mi ti tako slomiti. A, ne možeš, brate, poprati frižider s ovim, brate. A moraš jedan te pohvalim za dekoraciju, baš je dobra. Ja ne znam, će se zapaliti dok se ne vratimo. Ha, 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 ha. Kreto spas čivala. Muški, rodio se. Prošao mu rođendan. Znaš da ideš, zato triseš. O, duša moja. O, šta ćemo gledati sa njim? Pa ne znam, on je dragi vidac. Nemo plakati. Nemo plakati. Nemo plakati. O, vidi mu. Kritus. Što plakati? Kako on zna da imamo veterinara? Ne znam. Dario, meni je njega tako žao. A jako je jadan. Ne liži kameru. Ako nas pitaju kad da zakažemo, kad ćemo reći? Luki, vlogmaš. Sljedeće nedelje, a? Dobre, Bjeki. Aaaa, konačno možda snijemo u auto, ljudi. Je, ako se budemo slupali, možda i bude bilo ukadrirano. Konačno se mogu slupati. Što ja radim, brat, idem, brat, tragičan vest i saznajemo o našem psu. Dobro, nisam toliko istraumiran, zašto znam da ono, ako ga kastriramo. Mislim da neće ovo biti ništa katastrofalno, nemojte se bojiti. Ako sam stavio dramatičan thumbnail, pretpostavljam da jesam, nije toliko strašno. On nema svest, on samo hoće se bije sa mnom, gledajte. On samo hoće da pojede moj prst. Ovo je baš stabilno. O, vidi gospodina malog. Trenutak istina. Posljednje zvonom osvojeno. Look at this dude. Za koliko sam ja bara štrojio? Za koliko? 250 dina sam plaćao. Koliko sad po kjeru? A ti nisi uvodio anesteziju, on je uvodio anesteziju. 9.500 štrojenje. Po kjeru, da. Brate mi je, buraz, daj ti ja uštrojem. Mađemo da te uštrojem, mađemo? Ja te uštrojem, molim te. Da li mađemo kritis? Neću da pričam o tome da smo došli. Za kritisa i hladi se dobio datom za štrojenje. Da. Više koštaju nego ljudi. Aj baš im tako meni. Jer ti nije da uštruješ čovjeka. Idem ja da se zakažem. Pa ja mislim da je 10.000 dinara da je devijacija nosa. Kreti se bolje da ti operišem nos nego bols. On rekao bols da mu izgleda kroz nos. A van Goca, toliko je žao pasa da sad izgledim kupi igračke. Moram, znači ti nemaš pomoć, ja svaki dan razmišljam kako ja njih mogu da usrećim. Onda... Smiri se. Ne mišljam da će kreti biti tako opasan kad izgubi bols. Mislim da će biti luđa da nemam šta da izgubim. Šta ti želiš? Svoj bols na sebi. Ali meni je najče što će hlad izgubiti bols. Ne kriv, ne duže. Samo došao u posjetu kod veterinara. E, mogla bi njega. I bio sam srećen. Ti voliš to? Kakve stvari ti voliš? Ovo je on izabrao. To je on izabrao. To je on izabrao. Znači, on, njega neko pogleda, on se istraumira. Da li neko došao? Neko došao. Pošto na ovoj kesici čivala, prvo Kretos dobija. Rijekne, pa šta niješ da jedeš? Vidi ga. Kretos, jedi! Hlad će ti uzeti, jedi. Nič da jede. Kretos je pa čivala je bila na tome. Pa nema da miso čivala, da znaš. Ne boj snacking lina. Ovo je riba sa graškom. Kako miriše, a? Dobro. Ajde, sad ćemo jesti. Tako može se kriju to. Čekam, treba mi neka kašika, ne mogu ovako. Ne mogu. Ma mogu ja, hajde daj to. Ajde, ovo smrdi, brat. Što ne izi izađe ovo džubre? Ovo smrdi, fuj, god sas. Jak smrdi, da, pa riba. Ovo, fuj, brat. Hlad, poliži mi prst, hlad, brzo. Kad će napet neki mikrofon za smrad, brat? Da vidite šta mi doživljamo. Kako izvanje djelam? Ne, ajde Dari, uzmi kreću sa častom. Pogledaj lik ima reverse, brad. Sam pogledala ovako u kameru. Da, te ono nešto posjećam. Na Minecraft grafiku. Ja smijem, zašto ti smiješ, ali meni ovo nije smiješno. Ja sam mislim da ti me voliš. Ne, volim te, nego danima radiš na koga me podsjećaš. Ja ćeš da mi izbulingaš da se obrijem, a? Da. Idem no shave December. Ti sad meni objasni kako ova tri lika imaju išta zajedničkog. Šta ko izgleda? Ne izgledam isto. Pogledaj, brate, koliko meni duža glava, brate. Pa, pogledaj bradu.
da probam sve da napravim da izgledam kao Minecraft Steve u Photoshopu. Može. To je jako lako, aj snimaj. Dobro, brinješ. Buko, nisam morala te ubeđati, sam te gilte. Bolje se ubeđila, sam me tukala, sam me to šamar. Oći ja! Ajde, ajde. Wow, that's fine. Da, jo, sviđa mi se jako dugo, oći ja li on bravi. Ostavio sam brkove i znate šta? Sviđa mi se. Kakvi premium brkovi, brate. Ostane par zlaka na vratu, ne vidim tamo loše svetlo. Ko možda liđe na ovaj? Ostaje si brkove. Moće da žari kad se budemo ljubili. Izaš malo rapey. Bro, kako možda da kaš, brate? Ja sam najfiniji lik koji poznaješ, brate. Sviđa mi se. Sviđa mi se. Ne, snimim se više vlogmaša. Ovo je zadnji epizod vlogmaša. Pa nigdje nisi imao brkove. U posljednji put da gledaš moje brkove. Ne, i dobro. To je fora, loš izlam s bradom, loš izlam bez brade. Ovako izgledaš lepše. Što danas nismo išli, rekli smo ćemo danas da treniramo. Ja nemam vremena. Muđa trenira svakom vlogmasu. Mislim, ako već radimo i mi vlogmas, moramo pratimo trendove. Ovo je sad, može biti još danas. Ne, možemo 10. Hvala mi da će se gledaš, imam vlogmas. Ćao.